A u narednim minutima, naravno zajedno sa mojim narednim gostima, podstičemo prirodu, kreativnost, edukaciju pa i preduzetništvo i to sve u sklopu VIN radionice, odnosno sa mnom je Nadežda Pavlović Kimpanov, ona je inače, ajde da kažemo, edukator i izrađuje prirodnu kozmetiku upravo u okviru svoje VIN radionice, a sa nama je i Ana Havran Dragičević, ispred edukativnog centra Agava i gospodin Slobodan Knežević ispred pčelinjaka Knežević. Dobrodošli svi. Bolje vas našli. Sad se verovatno gledalci pitaju, ok, pa kako su sad oni svo troje umreženi, je li tako? A vi jeste umreženi i zato jeste svi danas ovde zajedno. Gledalci imaju prilike već da vide na malim ekranima ovde kako nam je scenografija danas ulepšana upravo njihovim proizvodima. Imamo ovde pčelinje proizvode sa moje leve strane, a ovde na stolu su upravo sapuni od prirodne kozmetike koji se i prave u VIN radionici. Pa hvala vam puno, evo, ja ću odmah da pokažem, može kamera da snimi što smo mi dobili na poklon, ove lepe radio televizija Santos sapunčiće. Od čega su sapuni tačno? Ovo je konkretno od prirodnog biljnog glicerina, neutralni su skroz, pa prijaju najosjetljivijoj koži. Uvek vodimo računa o tome da svaki naš proizvod može da koristi i odrasla osoba, a i dete. Da li su svi ovi sapuni isti ovde danas? Da, da, da. Osnova je ista, samo se to razlikuje po tim aplikacijama. Po tome smo dosta i prepoznatljivi, zato što smo već sarađivali sa nekim turističkim organizacijama i firmama. Pravili smo im na konto njihovog logotipa i onako neki ukrasni suvenir. Čak je bilo i pregovora nešto sa turističkom Srbije. E sad to je ostalo još da se kuva, da se krčka. Šta još pravite u okviru VIN radionice, osim sapuna? Pa, ajde da kažemo, početci su krenuli sve od berbe, sušenja, prepoznavanja lekovitog bilja i od toga je krenula celokupna ta priča vezana za VIN, pošto sam ja odrasla u okruženju u porodici gde su svi nekako okrenuti prirodi i nekom zdravom pogledu na život i nama je priroda, kako da kažem, nešto bez čega ne možemo. Prvo smo krenuli, znači, od lekovitog bilja, pa prvi neki pripravci na bazi lekovitog bilja, izdvajanje aktivnih supstanci iz biljaka, a to je putem maceracije, tinkturizacije, dekokta i slično. Kasnije smo to umnožavali tako što smo od tih sirovina koje smo dobili, njih smo uključivali i umnožavali sa nekim drugim sirovinama i dobijali neke druge proizvode poput krema za lice, balzama za usne, nekih melema i sl. Sada radimo i neke šampončiće i prirodne paste i tako. A gde se mogu naći vaše proizvode? U suštini mi smo prepoznatljivi po izlaganjima na bazaru, noćnom bazaru u Zrenjaninu i Novom Sadu. Jeste bili prošle nedelje ovde? Jesmo, jesmo. I moram ovom prilikom da kažem da sam baš zahvalna na ovom pozivu, zato što je Zrenjanin moje drugo mesto stanovanja. Ja sam ovde živjela nekoliko godina i jednim delom si školovala i vezana sam za Zrenjanin. Tako da mi je uvijek zadovoljstvo da se odazovem, ali jako mi je i milo kada na moj štand dođu i neki moji profesori i onda započnemo tu priču. Imam jako veliku podršku od njih. Pa sjajno. A osim na bazarima, da li možemo, ili se direktno poručuju kod vas? Pa poručuje se od nas. U suštini neka bazarska i sajamska prodaja je tu prisutna. Konkretno radnju gde izlažemo naše proizvode ne imamo. To jeste u nekom budućem planu. Ali ono zašto smo mi u suštini, možda još i više osim ovih proizvoda, usmereni zadnjih par godina i to vrlo intenzivno, jesu naše edukacije. Da bi prosto promenili svest kod ljudi, da bi se okrenuli prirodnim stvarima, malo zdravijem načinu života i da bi shvatili da sve ono što se proda i što nam se servira, ne znači da je dobro. Marketing je jedno jako veliko čudo. Baš sam htela da kažem, kako se borite sa tim upravo u eri ovog konzumerizma i svačega što ovako nam se propagira. Pa upravo ovakvim vidovima, znači i gostovanjima i našim edukacijama i prosto ljudi bi trebali da znaju, ja ću sad neki siže tih radionica reći, mi njih u stvari krećemo toga, usmeravamo ih da razgraničavaju šta je to prirodno i šta je to komercijalno. Koje su supstance i na koji način izoluju iz nekih biljaka, na koji način, to bi trebalo bude što manja obrada na bilo
ko, šta da se odnosi to, da li ceđenje ili podgrevanje, kako god. I takve sirovine su u suštini, samo takve sirovine se mogu upotrebiti sa što manjom obradom, bez nekog velikog konzervisanja u prirodnoj kozmetici. Usmeravamo ih, znači, da razgraniče šta je komercijalno, šta je prirodno, da znaju šta te prirodne sirovine doprinose, da su one bogate biološki aktivnim supstancama koje štite kožu, koja se bore protiv starenja, deluju inflamatorno, protivupalno i tako dalje. Pa onda, naravno, krećemo od nekog najnižeg stepena, prvo se rade neki balzami za usne, voskovi za kosu, za bradu, pa ih učimo onda kako da postanu vrsni biljari. To je jako važno, znači kako da prepoznaju neku biljnu vrstu, koju literaturu da upotrebljavaju, kako biljke da na pravi način, znači, sakupe, da ih sačuvaju, tačnije osuše, i kako kasnije da ih upotrebljavaju. Jel to sve radite u okviru edukativnog centra, pa, je li tako? Ne, da, većina sad stvari jeste bazirana na edukativni centar sa kojim imamo, evo, višegodišnju odličnu saradnju i izuzetnu podršku. Na svaku inovaciju i promenu, i uvek to se Ana i ja dogovaramo u kom pravcu će ići. U suštini dosta slično i razmišljamo. To je u suštini i dobar uspeh u poslovanju. Važno za, da, za timski rad, što se tako, kaže. Za da. Timski rad. A drugo su u suštini neke radionice koje sam radila i u Novom Bečiju sa... To je organizacija Edufons i tu sam imala neke učenike čak iz inostranstva, iz Grčke, Italije, iz Mađarske, iz naše susedne Makedonije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, pa je bilo dosta kadrova iz Srbije, iz Beograda konkretno. Lepo. Ana, u okviru vašeg edukativnog centra, koje se još radionice održavaju osim ove pomenu? Pa da, što može izrade, biti ovako da, interesantno da, tako ljudima. Tako, pored izrade prirodne kozmetike imamo isto radionice izrade sveće, od prirodnih voskova, imamo ove radionice epoksidne smole, znači to je to neki kreativni deo, i veliki deo radionice koje su vezane za izradu poslastičarskih dezerata, kulinarske radionice, postoje sirove torte, znači ipak opet nešto što se nadovezuje na taj neki zdrav način života, vegan radionice i tako. Koliko su ljudi okrenuti tome, zapravo i znati željni da nauče kako da naprave, ajde kažemo, prirodno neke stvari. Jeste, veoma su ljudi zainteresovani. Nekada se okreću opet prirodi. Okreću se prirodi, prosto ima dosta ljudi koji nam dolaze i koji su planinari, ljubitelji prirode i tako dalje. Neki ljudi dolaze, žele za svoju porodicu da naprave prirodne proizvode, zbog dece i tako dalje. Nekad su i zdravstveni razlozi u pitanju, tako da onako zaista je širok spektar i onako svi dođu pozitivni i žele to da urade za sebe, da nešto novo nauče, da poboljšaju neki svoj kvalitet života, tako da onako budu uvek lepe i atmosfera na radionicama, raspoloženje, i mi zaista gledamo pre svega da to bude praktičan rad, da ljudi probaju sve te teksture i krema i melema, da uživo vide, znači nije online ili nešto prezentacija. A takve stvari teško online baš da mogu da se rade. Pa da, stalno nas pitaju kad će online, jednostavno mi insistiramo na tim edukacijama uživo da bi se tu nešto naučilo. Imamo kasnije Viber grupe gde imaju podršku u nekom daljem radu, jer zaista je prilično sadržajno. Ja sam svesna da ne mogu ljudi za 5 nedelja naučenu tako široku oblast, ali uvek imaju neku dalju našu podršku u radu. Jel imate ljude iz Renjanina? Imamo, da. To je veliki broj, da. Sve više i više nam se prijavljuju ženice, ajde, možemo reći. Nije teško ljudima da putuju, imali smo iz Srbije ljudi. Kada postoji volja, što kažu, postoji i način. Tako je, da, zaista iz Bosne i stvarno onako ceo region nam dolazi, tako da eto, mislim, moramo to. A da čujemo i kako je Slobodan sa vama došao u priču. Slobodan, izvinite mi dame kad se raspričamo, pa nekako... Nikakav problem. Džentlmen jedan koji je u studiju ne može da dođe do reči. Slobodane, kako ste vi došli do saradnje, eto, uopšte sa Nadeždom i sa Vin Centrom? Pa, na sajmu u Novom Sadu smo se prvi put sreli, mada kasnije smo utvrdili da smo iz... Putovali smo zajedno u školu iz busa da smo se stare prijateljstvo, i onda kad sve, ja tebe znam, i tako krenula priča i posle to krenula saradnja, i tako da sad razmenjujemo iskustva i materijale koje im je potrebno. Vi ste nam doneli, ajde nam predstavite ovde vaše proizvode, ja odavde ne vidim skroz sve. Ovo prva flaša, to je medovača, klasična medovača,
To su likiri od meda. Znači, u njoj ima med i propolis. Ono tamo drugo medoveče, med, propolis i borovnica sveža izblendirana i proceđena i ubačena u medovaču. Zatim imamo med uljene repice, livatski med, suncokretov med i bagreo med. Ovo gore su, ovo prvo voće u medu, orah zaliven bagrevim medom, a ovo drugo je kandirano voće, pomelo, suvo grožđe, suvo kajsija, zaliven isto bagrevim medom, a poslednja teglica, to je imunomiks, sušeni polen sa medom uljene repice i propolisom. I gore sve izvuči i izgleda ukusno. Sve, kakva je bila godina za vas? Pa solidna. Bilo je u maju u Bagremu bilo dosta kiše, bilo je hladno vreme, ali kasnije malo se popravilo vreme, tako da suncokretova paša bila sasvim solidna. Koliko košnica imate? 200 košnica, oko 200, taj broj varira 10-20 gore. Jeste dugo u poslu? Pa od 2007. punih 17 godina se bavim. Znači da je isplativo? Pa jeste. I što samo tim bavite? Samo tim se bavim. Da, gde se mogu još vaši proizvodi pronaći? Pa isto tako idem kao i Nadežda po bazarima, mnogodišnjim vašarima i tako. I na mojoj stranici, Facebook stranici, Knežević Slobodan, Pčelinja Knežević, tako da se tu mogu pronaći. Dobro, u koju svrhu ste vi koristili njegove proizvode? Pa konkretno u Osak. Pravljenju melema nekih i krema, jako su se lepo pokazali, ima izuzetno protivupalno dejstvo, zato što pored samog tog pčelinjeg voska koji ubacujemo, taj pčelinji vosak je obogaćen i medom i propolisom, koji ima i to inflamatorno dejstvo, tako da eto, konkretno najviše i propolis sam po sebi, da, i med, recimo sapuni sa dodatkom meda. Baš je lepeza, onako široka. Može se svašta praviti. To je onako meni nekako i baš spojiva. Po kojim receptima vi to pravite? Po kojoj recepturi? Pa u suštini, ja se strašno držim nekih starih naših travara i naučnika koji su se bavili time, biljara, poput Vase Pelagića i Jovana Tucakovog, njihovu literaturu dobro poznajem. E sad, postoje prosto neke... pošto sam tehnolog po struci, onda je meni to poznato. Standardi neki koji se držim i sad sirovine možemo kombinovati kako mi želimo, kao i u kulinarstvu. Vrlo je vrlo slično to. Znači može malo da se oduzima, dodaje po našem nekom osjećaju. Tako je, može. U suštini samo je svrha bitna šta želimo dobiti. Da li ćemo nešto da pojačamo malo za hidrataciju ili za da dobijemo neku masniju teksturu. U zavisnosti šta je potreba klijenta, tako i mi. A da li je efekat brži ili sporiji kada se koristi prirodna skroz kozmetika? Pretpostavljam da to ljudi pitaju često. Jako ste novo mudro pitali. Jako mudro. Zašto? Zato što u suštini mi smo jako smo navučeni na komercijalne stvari. Potrebno je neko vreme. I sve hoćemo instant. Zato sam i pitala. Tako je. Mnogi proizvodi koji u sebi sadrže neke sintetičke komponente daju taj neki wow efekt, tako ih zovu, tako kažu u reklami. I meni to izuzetno para uši zato što je to samo privremeni efekt. Vi već kad se umijete nemate nikakav benefit na vašu kožu. A prirodnim putem vi prvenstveno morate biti uporni i već rezultate vidite kroz relativno kratko vreme, ali oni se duboko ugrađuju u kožu, te supstance korisne i rade posao, tačnije vrše tu borbu protiv slobodnih radikala, deluju protiv upalno, hidriraju i pružaju mnogo dugoročnije rezultate nego komercijalna kozmetika. Koje je negde, eto, u tom smislu najtraženiji vaš proizvod? Pa nekako, naš brend je uvek, za naš brend je sinonim krema i dezodorans, prirodni dezodorans. Nekako se tu ljudi, verovatno zbog porasta oboljenja, kancera, dojki kod žena, da je to doprinulo tome i sve više i više problema sa kožom, onda ekcema, nekih dermatitisa, akni i bubuljica kod mladi, izuzetno suve kože kod već starije grupacije žena. Da, ali pretpostavljam da u nekim situacijama, u nekim slučajima ne mogu da pomognu samo, ne može da pomogne samo prirodna kozmetika. I ja sam vrlo otvorena po tom pitanju. Da. I Bog stvori lekara, je li tako? Znači, ja njih usmeravam kad vidim da... To sam tada vas pitam, kad vi možda odbijete prosto nekoga?
Znači, na licu mesta mogu vidjeti da li je slučaj, recimo, za nas. Ja nisam doktor, ja sam tehnolog. Ako je nešto što je rešivo ovako, tu možemo pomoći, ali već ako je tu došlo do nekog oboljenja, onda prvo upućujem na dermatologe, pa onda kad se to dovede do nekog reda, možemo održavati to prirodnim putem. Ana, vi koji proizvod koristite najviše? Pa što se tiče prirodne kozmetike, isto Nadeždina, ovaj sad mi smo Dore ponazo mene posebno pravi kremice ovaj, pro mom tipu kože, mada je generalno ovaj, sa svim mojim drugim ovaj, njenim klijentima. Naravno, prvo mi je bio dezodorans, ovaj, njen, tako da kreme, serumi, melemi, onako mi ovaj sve njeno koristimo. A nešto anti-age imali? Ja koristim Nadeždinu kremu protiv bora. E, baš sam, odlično. Slobodane, ti nemaš bore. Pa zato i koristi. Pa zato i koristi. E, ovo je najbolja reklama. Da, da. Bravo. Odlično, hvala vam. Ana, vi ste rešili da i obradujete naše gledalce, tako? Jeste, tako je. Tako da, što ćete pokloniti... Ja ću, eto, prvom ovaj gledalac koji se javi ovaj danas pokloniti jednu poklon ovoj šetnju, jer mi u sklopu naših edukacija, ovaj, za sve naše polaznike, ovaj, eto, imamo jedan poklon, ovo iznenađenje, ovaj, vodimo ih u šetnju Fruškom gorom gde idemo ovaj, u branje lekovitog bilja, govorimo isto o njihovim efektima i prosto provedemo jedan jako lep dan u prirodi. Ovaj, tako da je znači, to, fizička ovaj... aktivnost i edukacija u isto vreme. Tako je, da, jedno i druženje lepo i svašta se tu nabere, mi se rastrčimo po livadi, ovaj, svašta nađemo i kantarion, i žalfiju, divlju, i nanu, i ovaj, tako da bude baš onako i lepo i korisno i jedno lepo druženje, tako da eto, pozivam. E, pa sjajno, dakle, prvi gledalac koji pozove naš broj telefona 02351033 osvojit će upravo ovu šetnju. Hvala vam puno, hvala vam svima puno što ste danas bili. Hvala na moji gosti što ste predstavili vaše proizvode. Ništa, moramo da ih testiramo pa da onda i mi kažemo naše mišljenje, ali tako? Naravno. Hvala vam puno i svakako pratit ćemo i dalje vaš rad. Hvala vam. Hvala puno.